Videćemo. Tu smo da pomognemo koliko možemo. Odličan projekat i srećan sam što sam nazad, gde volim da budem, gde su navijači koje volim i klub koje volim. Pa naravno, volim celu atmosferu u ovu halu. Imam prelepe dve godine što sam izigrao od 2005. do 2007. Prelepe uspomene. Ko ne bi došao gde je lepo? Mislim, zvučilo. Došao sam direktno, gledao sam koliko mogu roster, gledao koji ima na YouTube klipove. Sa trenerom sam pričao, vidi se da je mladi, ambiciozni trener koji ima znanje košarku. Treba samo poverenje u njega i istrpljenje. A igrače, vidite da Srbija uvek ima neke klince, uvek izbaci iz Amerike. Nadam se da možemo i mi da imamo druge države, Makedonija, da imamo ovakve igrače koji ima Zvezda sada. Samo treba puno rada i istrpljenje.